Dobrodošli nazad u novi Rocket League stream, gde zapravo, znači, teo sam da streamujem i samo izašlo da ima jedan turnir random, bukvalno kad sam teo timer kada streamujem, tako da, ajde da ga čačnemo. Startuje za jedno, koliko? Čekaj, klikćem sve pogrešno što sam mogao, kliknuo. 25 sekundi, možemo da odamo u trening, malo se zagrejemo. Ajde, Ariel, znači nisam dugo igrao, to jest igrao sam turnir, ali vidi, ne znam da letim uopšte. Ali, znači, ako poboljšam letenje, ja sam legit diamond igrač. Možda ne baš toliko. Ne, nema šanse. Ja, te lopte nemam blage. Ali realno... Realno dobro je vežbati. Ali baš sam, znači... Baš sam loš sa tim loptama. A onda gledam one profesionalne, znači bukvalno gledam prove u Rocketu. Šta rade likovi? Ono, nerealno, mislim, stvarno, ne, ja ne znam. Kako je moguće da su onoliko dobri ljudi? Nerealno mi je da lik leti onako... Što da znaš? Kažemo, ne, ja znam te onako bangave da udarim da su onako jadni. A ono imaš likove koji onako odu gore i onda ga spuste dole nekako. Ma vaši, nikako. Pa ja bolje da počnem onim beginner. Ok, imamo Feneka i nekog drugog. Uuuu, ovi su neki nabadači. Imaju crna kola. Evo se sviđa, promenio sam točkiće, zato su mi neki zapaljeni. Sad su neki zapaljeni i cool su, i možda ih promenimo nazad. Promenio sam na Dark Saber. Ovo, iza, izduvni gas. Šta, ko se čeka ova, brad, na naš, ko je, Julie. Znači, malo, svaki turnir što uđem, svi imaju ovaj season 7 tournament winner, ovo winner. Ja nikad nisam, znači, nikad do finala nisam došao, a stvarno igram... Pa jedno već... Koliko? 4 meseca. Ne bih rekao svaki, naravno nije svaki turnir, ali ako igram 4 turnira nedeljno. Ne baš svaku nedelju, ono, svaku drugu lupam. Nikad, uvijek me razbi, uvijek dođem pred neki probijač. Najbliže sam bio je, 2-3 sam igrao sa drugarom, znači što najcenje, 2-3 smo bili. Livonom liku četvrtini finala. I došli smo do polufinala i jedan bilo, pošto tad si igrao ono best of 3, onako najbolje od 3, dobijene. Dobijemo prvu, drugu izgubimo, razbiju nas ono fazom 5-0. I treću izgubimo fazom 2-1. Jedva ono. Hvala bratama što si prihvatio. Znači jedva nešto. Tako da, ajde da vidimo, da li im više sreće na streamu nego sa drugarom. Da li su drugari problem ili sam ja problem? Okej. Bukvalno me vidiš. Ne, jao, imao sam baš dobar šut. Dobro je, naš skino. Možda! Siguran!
Lepo je, lepo udario da ispoštujem. Ja, a stigao sam pre ovog lika, znači poštovao sam ja njega isto. Mislim, lepo sam mi baš, uff. Skroz levo pogodio. Ostaću ja na golu. Branim to, bre. Ne! Jao, za malo gol je ovo da bude. Baš bolestan gol bi bio. Jao, pa ne tako. Pa ne tako, brate, šta? Lik omašio loptu. A zašto šutira? Istrlo ovaj naš lik. Možda sam ja da mogu da spasam loptu, da sam skočio nazad. A mislim da bi samo prikucao lik. Ovo izgleda da ovi su premade, a mi nismo premade. Zapravo niko nas nije premade. Ne, nisam mogu šutiti. Volim kao ovako moj polete i ispadnu. Ovo je go. Dobro je njihov omašio. Ne go nego golčinu. Tvoja. Njihov je. Njihov je odbranio poštom. Svaka čast, lepo odbranio baš. Njihov je baš dobro odbranio. Ne mogu da hejtam. Bravo. Ajde još. Uff. Ne. Ne, moj. Pa, ali što, brat? Skino je našem liku, ne mogu vera. Kakav, najlakši gol života smo imali. Preka, preka, preka. Mislim da možda imamo šut. Kakav šut! Možda! Ajde bre. Lepo odbranio, svaka čast, realno. Ovo je još isto, ovo je baš dobar šut. Nisam mogao bolje da ga pozicioniram. Ajde, ajde, mora još. Samo idite na loptu. Ima potencijala. Ima potencijala. Ne ovako. Bra. Ne, lik uzme. Ne, brate, ja ne znam, ali oni mene vide, razumeš, ne vidim ja njih. Šutni to. Šutni, molim te, izbij baran kad se zaleta na loptu. Molim te. Tu sam da osiguram, bre, tu sam da osiguram, ajde, tri, znači, nosim svoj tim, ova, Džilije, ništa nije lik uradio, ovaj drugi je ispoštovao. Imam pet, dobro, imamo 10 šuteva, oni imaju jedan, ajde. Zaslužili smo na pobedu, ajde, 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 ajde. Moramo da nastavimo pritisak, ovo je najopasniji rezultat. Go. Dobre. Ajde, idi napadaj, ajde. Lep šut. Bravo. Ne, a uvek, znači mnogo loš timing imam na tim loptama. Mnogo, mnogo loš timing imam na tim loptama.
Moramo još 20 sekundi izdržimo bez da primimo go i lagani smo. Tvoja! Ja, gdje ovaj naš? Dobro, ne veze, ne veze, ne veze. Bravo. Mnogo, ne bi trebao. U tim situacijama ja baš... Baš ne znam da napadam. Ne znam da napadam loptu iz tog ugla. Al dobro, ajde, ej. Pobedili smo, to je bitno. Round 2. Kako se zovemo? Local Breakout. Ovi još uvijek nisu završili, 4-1 pobeđuju, dobro. Sad čekamo. Ok, dobili smo. Dobijamo 5000. 5000 dobijamo za ovo. Realno dobro su nagrade. U Diamondu su još bolje. Fazno, ako pobedite jedan, dobijete fazno 10000 ili tako nešto. 10000, baš dobro. Ajde, ovi su bili solidni. Sad će nas ubaci, ja mislim, uskoro. Ove nedelje, vidite, nisam igrao turnira. Gledaj, generalno osmo. Če, vidite, mislim, ovo je zapravo, ova nedelja je bila dobra. Evo ga, ubacu nas. Čim mi zabole slika, znam da sam ubačen. Nije bila loša prošla nedelja. A vidi, ne igram to, ovdje sam prošla nedelja samo 3. Ajmo. A mrzim kad me teraju da čekam ovako 15 minuta, ali ko je. Da, nije 15 minuta, bukvalno 2,5 minuta. Ali još uvijek osjećaj kao 15 minuta. Svi imaju ove moja kola. Mislim, ovaj sa Fennekom, realno, Fennek je... Uvijek pomislim kao neko dao 5 evra, znaš, onako, sigurno... Sigurno, lik ima ono, pola prsta. Ali generalno, nije istina. Šta, mi stvarno neće doći ovaj zadnji. Zašto mi kad nismo imali jednog igrača, mi smo mislili bukvalno, pisalo je searching for a player, a sad ne znam da li je to bilo ono za našeg. Ali mislim da nije. Viš kako se oni vrte nekako, ja to ne znam, znači stvarno baš sam... Sa letenjem sam baš loš, ja znam samo se okrećem, ne znam kako, ovako. Vidite kako, viš kako se ono okrećem, onako... Ne znam kako da robio sam. Ajde, nemoj da, gled, stvarno će nas terati 2,5 minuta da čekamo, dobro, nema ves, ajde. A kako, znači, sad čekamo 2,5 minuta, ima lik da dođe na kraju. Umjesto da igramo 3-2. I znam se da će doći realno. Uvijek je bolje da igrate... Fair i pošteno da pobedite. Još gore da vas razbiju 3-2. Ajde moja braćo. Idem ja. Izbi. Bravo, ide ka golu. Mislim da ne znam da li stiže ovaj. Stigo je. I to kako je stigo. U.
Loša. Ali na odbitak, treba sam ostavim drugarno, možda on ima šut. Lepo! Tvoj, ajde! Jo. Još, imaš odbitak! Tu si. Znači, bitno je stalno da imate jednog lika koji odbrani. Zašto igrate 2 na 2 i tehnički sa jednim golmanom. Znači, da ne ispanete kao glupi, kao vas trojica da ispane. To je jedini način da primite go. Kao realno. Možda lep. Jo, pa šta si uradio ti? Vidite, naprimjer, ne trebate to kao ja da idete. Jao. Dobro je. Nisam vidio ovog našeg. Mislim da otišao na go, ali nije otišao na go. Unlucky, malo, žao mi ih je malo, realno. Ali ja sam bukvalno imao istu situaciju pre prošli turnir, tako da, unlucky. Ali kontam ih. Ali dobro, baš je hype kad pobedite 2 na 3. Nekako je gas. Jao, mi nismo otišli obojci. Tvoja. Jao, loše sam se dočekao. Dođi gore onda. Bro. Ajde, sam si! Molim te, znači mora to brže malo. Baš ga usporio lik. Ček da vidim. Dobro, ajde, nije užasno bilo. A malo ga je, znači tu na kraju ga je usporio. Mislim sam da će da ga prikuca. Jo. Jao. Dobro. Ne, aj baš. Bravo. Dobar, a mislim, kažem vam, kad je 3 na 2 i ako neko, ako ste jednaki u skillu, nema šansa da pobedite. Samo jedan treba da blaje na golu, igraju 2 na 2. I goma, ako jednom istrči na loptu koja je ono živa, samo je GG. Vi ispadnete, vaši ispadi su mnogo ono, koštaju više. Koštaju mnogo više vaši ispadi nego što njih koštaju, pošto oni uvek mogu jednog da poštede, kako bi se rekli. Okej. I, evo, golčin. Dobro, ajde. To je samo zašto smo igramo glupo, razumete? Sad nas trojica je otišla, gledajte, svi gledamo loptu. Svi gledamo loptu umjesto jedan da blaje na golu i dvojica da gledala, pošto dvojica je sasvim dovoljno. Pošto je jedan od njihovih ispao. I bilo bi još uvijek 2 na 1. Ja ću na golu, znači 4-1, ali želimo da budemo, gledajte. Evo sad je naš AFK 1. Znaš, ne želimo da... Ovo može... Da se izgubi veoma lako. Nikako da pokupimo i boostić mali, znači zgorao sam. Znači, nego, već smo dali 4 gola, ne moram. Peti nam nije, možda go. Nije dobro. Teo sam peti. Peti mi je zvučao lepo. Lepo je primio. Peti mi je zvučao lepo. Jo, skino je lepo.
Dobro, skinuo je od šuta. Znate, da napadam realno mogu mnogo više golova da dam, ali ne moram da napadam, to je ono... Da se osvetimo, ako će oni da udaraju nas, mi ćemo njih. Sad je već nema dovoljno vremena da se vrate. Realno... Ne! Unlucky. Pustit ćemo da padne. Ok, to je četvrtina finala, znači još jedan meč i ja mislim idemo u polufinale, što je best of 3 sam da igra. Da, četvrt finala. Če da isključim klimu. Ok, nagrada je koliko? Mi smo prošli ovde. Sa 5.500, ali ne ide, ja mislim, mnogo. Op, automatski im ubacili. Dobar, rado da su nas čekali. Da vidimo da su neki nabadači. Uuu, jeste, dva feneka i jedna... Znaju koja je najbolje... Najbolja... Kola. Vidi, svi imaju ovaj tournament winner, znači svi su... Osvojili turnire, ja nikako, znači moram jedan da osvojim, moram barem jedan nekako negde da osvojim. Moram. Jao, dobro je, mislim da će ima šut, zato uvek skočim da blokiram. Tvoja, moraš. Jao, izbijem lik. Ovi izgledaju kao da znaju šta rade. Uništi me, ali nema veze, gurnuo sam loptu napred, to je bitno. Aaaa, dobro. Gde nam je treći? Tu je samo ovaj bleo u odbrani. Ne mogu da verujem. Brani. Bravo. Tvoja, šut! Ajde, gledam da ispratim. Jao! Nemoj, ali zašto, zašto? Imao sam tako lep šut i lik samo... Šukne bez razloga. Tvoja! Ba, neko od vas! Moj lik igra protiv nas. Neee. Bravo. Ali ne mogu s tom ništa da uradim loptom. Okrenut je leđima bio. Da ga čuknem isto. Nemam gasa ništa. Biće ovo gust meč, biće ovo gust meč. Kako sam ovde čuknuo, jedan da vidite kako sam orbio za zid, da ovaj tu što je letao nije mogao sa zida da je skupim. Mnogo je teže sa zida da je ono, ako je do zida, nego da je bukvalno od zida malo.
tako da sam baš gledao to, samo da je, samo da je pipnem. Ne, da sam imao boosta, da sam imao boosta. Još udari mogli. Molim te. Bro. Ne. Ovo je možda go. Bravo, ovaj lik, njihov je izbio sam sebi loptu. Uf, bravo, doktore. Naša zadnja linija odbrana, ovo je go. Skidam, skidam, skidam! Ne znam da letim i znam, znam tačno ono. Ajde udari, to. Ne, ne, ja ću udari. Kakav go! Kakav go! Kakav go! Svaka čast, doktore. Ništa, bravo. Tako je, preizbi. Gledaj što mu uništio lik. Ne, pa ne mene. Već sam išao, nema se sad. Neko, neko. Skide to tako je, gura je napred. Jo! Ne. Namestio sam im šut. Bravo, bravo, moji brane, iskreno zverski. Moji brane zverski. Kakav... ološ. Znači, jo... Lep go. Lep go je da. Nije mogao, nije, nije mogao da se obrani. Pa šta me... Ajde završimo to, ajde završimo to. Ajde završimo to. Surenderujte, nemoj se blamirati. Hvala Bogu. Trebalo im je, trebalo im je, realno. E sad idemo u polufinale, gde je best of 3, znači na 3 dobijene se igra. Sad ću to, hvala Bogu da smo došli nekada da vam pokažem zapravo. Jel igramo protiv nekoga? Opa, imamo odmah. 8000 nagrada, super, super. Finish top 8 or better in a damn tournament, to sam jednom finišao i bilo... A sigurno osvajaju ovom hit seeker tournament, onako neki random turnir i neki NPC-ovski. Nema šanse da ga osvajaju u teškim turnirima. Ajde. Jo, kako sam, znači, ja, kažem, na streamu igramo dobro. Ali off stream sam stvarno smeće. Ne znam šta mi je. Nemoj to, ovo je bio bug prošli put. I nije mi dalo da se konektujem. Nemoj. Nemoj sad kad što mene izbaciš kad prvi put izgubim, brate, odmah. Ja mislim da je prebag onaj, da sad, ovo mi se prošli put desilo, ne prošli put, ali pre jedno nedelju dana i nije, samo nije dalo. Nije mi dalo da se vratim u turner.
Da, joining error. Super. Suvi, sad, i sad me samo ovako držalo kao tavac. Au, ne, a molim tuć, ajde. Nemoj to da mi radiš opet, bukvalno ovaj drugi put, nije za redom, ali u par nedelja. Znači, ja mislim da je prošle nedelje, isto sam moj problem imao kad smo došli, ali nije bilo ovoliko daleko, bilo je fazon u prečetvrtinu finala, šestetine. Šta sad radim? Šta radim sad? Ajde, sad čekaj, pustit ćemo još jednom pa ćemo vidjeti. A mislim da neće, mislim da je prošli put tako bilo, samo nas je... samo nam je otrajali. Čekaj, sad ću reći. Okej, morao sam da restartujem igricu. I... nekako sam ušao, nemoj da me pitate kako, nemoj da me pitate zašto, znači... restartovao sam igricu. Samo teraj dalje. Vidite, sad imamo... ovi su kao neki napadači, šta? Kao bela kola. Ali... vidite, ima to na dve crtice gore. To znači da... na dve dobijena si igra. Tako da prvi ko pobedi dve za redom... ne za redom, nego samo dve, generalno. Prolazi dalje u finale. Ja zapravo ne znam da li imam dovoljno dug stream da je... ako izgubimo, imać lagani smo. Ako pobedimo... vidjet ću. Vidite kako ne znam da letim. Ne znam u ovako krivudavo da letim. A čekaj, možda je to... a, pa moram da držim ovo tu. Ja uopšte nisam ovo znao. WTF. Moram držim le... ja sam NPC. Ajde da vidimo kakvi su ovi momci. Nemoj da si afaka, molim te, brate. Molim te, a zašto mora da bude afaka neko, brate? Sad bi livo turner, znači sad bi livo turner. Uff. Ovo mi je dalo malo nade da nisu dobri koliko sam mislio. Ajde, neko ima... jel opet? A da, ovo je AFK, pa super. Ali što mi ovo bog radi, brate, da dođem do... ne... dođem do polufinala, znači igram pola sata, igri su sam ili kod AFK u polufinalu. Zašto, brate? Šta sam skrivio, brate? Što mi se to dešava? To mi se desilo i prošli put, znači bukvalno, daj mi, nek mi ode AFK lik u prvoj minuti, brate. Nek mi ode lik u prvoj minuti AFK da ne igram, brate, igrat ću 3 na 3, ono, igrat ću neke obične. Ne. Loš. Bravo. Super što je AFK lik, super. Gledaj, dobro da nije udarilo da nam sorbi u go. A važi, vrati, odbija se tako. Kako da ga reportam, brat? Kako zove? To je na Ice King baš, evo. Ma baš, gledaj što ovo ide u go.
Na, ba, vsi omašo. Ne mogu da verujem. Tvoje? Au, GG. Daj, brzo završimo ovo. Baš i smarenje, znači, realno, baš, sad sam se baš smorio, da. Baš sam se smorio, da. Liko mi pišu GGVP, vrat, igraju 2 na 3, svaka čast, doktor. Samo redi. Čega ga blokam isto. Bogom bi sad livo turnir, ali znam da ću dobiti kaznu, ono, ne može se igrati turnir i onda je, mislim, ceo dan, ili tako nešto. Baš smaranje. Au, kako antiklimaktično da se završava, gledaj, i sad moram čekam mog AFK lika, brate, pa što je, pa lik je AFK izbati, znači, ako lik nije tako, kakva ovo u Rocket League logika, znači, lik nije tako, joystick, 3 minuta, izbaci, ne bi ni 3 minuta, realno, 30 sekundi samo ga izbaciti iz igra, nek se vrati, da tako hoće. Sada ga čekam ja, još mi gubi vreme, lik je AFK i još mi gubi vreme. Šta je ovo, brad? Gledaj. Čekamo njega, znači svi se spremni. Ako bude morao čekam 2,5 minuta. Ako bude morao čekam 2,5 minuta, dobro je. Jel mi je ovaj drugi AFK? Nema mi to redi, ne dobro. Ne bi me moj brat izdao. Ne bi me moj brat izdao, valjda. A mi nisu ništa specijalno, realno, mogli smo da ih pobedimo. Realno nisu ništa spec. Samo unlucky. Ajde, ima šut, možda. Prova doktore. As... Uklatija. Jooo. Da je malo levije. Bra. Mislim, branimo, ali znaš, branimo se samo, šta, nema tu, uuuu, ajde još! Jooo, da je malo bolji lik, mislim, svako što je lepo odigrao i ovako. Al da je malo bolji... Uuu, zapravo, ništa. Ali je samo čačno. Namještam je. Bravo, doktore! Bravo, doktore, bre! Majde da ih pobedimo, što da ne bude. A ste vidjeli kako sam ostavio sam svoj kola, tačno se odbio onako lepo od mene. Mi možemo na keca da ih pobedimo, samo unlucky. Kada, što ga samo ne skinu ga, znači ne znam, lik se nije pomerio... Smeta mi, bukvalno mi smeta lik. Ovo, da imam gas, da ispuštam. Jooo! Skidam, skidam, tvoja. Ajde još, produži! Jooo! Ništa, ne brini, ne mora... Ti ne mora da mi se izvinja... Ti ne moraš mi se izvinjavaš, brate, stvarno nisi kriv. Hoćeš malo da odigamo, a realno bi trebao surrenderom. Ako krenu da nam svore 2-1... FF hoću.
Jao. Ajde. Tužan završetak. Realno. Jel dobro. Ma, brat, čekaj, reportam sve. Kakvo smeće, brat. Kako da se ovako završi, brat. Baš smorčina, brat. Baš smorčina. Ajde, otvorim, ajde, ajde. Šta je sa serverima, brate? O moj bože, koliko sam besan. Nije bitno, ajde. To bi bilo to za danas. Znači, dobio sam... Ok, dobio sam barem... Donekle neki crveni. Hvala puno što ste gledali i vidimo se u sljedećem streamu. Ćao!